Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u mali vlogić. Malo je vlog, malo nije vlog. Uglavnom, čemu ćemo da pričamo danas? Konačno, posle 9 godina, ja sam odlučio i dobio priliku da kupim MacBook Pro 2012. 13 inča i5, sad ćemo vidjeti koliko rama, ali uglavnom, to je bio moj san da kupim još, jel te, tad kad je izašlo, zato što kad sam video taj laptop, meni je to bilo ono, obsesija, bukvalno, kad vidim da neko ima taj laptop, brate, ono, budem, bukvalno, klanjam se osobi, razumeš, jer laptop stvarno kida u svakom aspektu i dobar je za ono što meni treba. A zašto meni treba? Pa treba mi za muziku. Znam da će se neko napraviti pametan i reći sigurno kao koji će ti kurac brate laptop iz 2012. godine, kupi neki najnoviji ako imaš para, rekao. Pa vidiš ovako druže, ja znam da Apple košta puno. Ali brate, koji će mi kurac laptop od 2000 evra koji ne možeš ono RAM da promeniš na njemu, mislim, triggered brate. Znači, triggerovao sam se kad sam video da posle 2012. godine laptopi MacBook sve manje i manje imaju portova, sve manje i manje imaju upgrade mogućnosti. Sad, brate, kad kupiš posljednji Intelov MacBook Pro, ti ne možeš više ni M2 SSD da mu menjaš zato što je Apple, brate. Nego moraš da uradiš komplet image backup na taj drugi SSD da bi ovaj mogu uopšte da šljaka, jer posjeduje neke podatke ili ne znam ja šta. Tako da sam ja osoba koja voli da može da otvori računar i da promeni komponentu neku ako želim i ako imam, jel te. A ne, brate, da ja sad kupim laptop i sad, druže, ti to ono ništa, razumeš, nemaš ništa, nemaš ga zaklopit ništa, brate, jednom ga otvoriš, gotovo, razjebao se skroz. Tako da, mislim da je ovo dobra investicija, oko 250 do 300 eura, s obzirom na to da ti sad, kada odeš na kupujem, prodajem, brate, i pogledaš laptope, znači polovan laptop, znači ne pričamo o novom prodavnici, novi prodavnici su skroz druga priča, ja pričam o polovnim laptopovima. Znači ti odeš, brate, kupujem, prodajem i ukucaš laptop i ukucaš, staviš ono cenu, brate, 300 eura. Znači izlazit će ti smeća sa i3-kama, sa hard diskom od 500 GB koji škljoca, druži, ko ono tetejac jebani. Znači, brate, razumeš, ono, znači, haos, užas. I jako loše ponude postoje za laptop, generalno ako nije MacBook Pro, brate. Znači, bukvalno MacBook i MacBook Pro imaju svoj operativni sistem koji šljaka. Sad, neko će reći, pa ja hoću igrice da igram, brate, na laptopu. Ako ćeš da igraš igrice, onda, brate, 700, 800, 900 eura skupiš, radiš, i onda, brate, lepo uzmeš takav laptop i Ryzen 5-icu 4600, ne znam ja šta, sa 6 izgari, 12 threadova, 8 GB RAM-a, 256 GB SSD, na primer, to je jedan od laptopa, na primer, HP-ovih, oni 100.000 koštaju, znači, to je dobar laptop. A, brate, MacBook kupiš, polovan, nov, koji god, brate, sad nađeš ono šta ti odgovara uz cenu tvoju, uz tvoj budžet i onda, brate, lepo uzmeš i koristiš ga. Ja hoću da se bavim muzikom na laptopu i mene ne zanima igrice, brate. Znači, ja ako hoću igricu da igram, ja lepo upalim ovu zverinu od kompjutera i igram igricu, brate, svaku na ono kako god ja hoću, razumeš. Ja sve moguće mogućnosti za igrice. Tako da, muzika mi je najveći prioritet, jer, znači, bukvalno samo muzikom se i bavim na laptopu. Imam ovde i iMac, 2010. godište, pazi, računar, all-in-one, iz 2010. godine. Procesor, upgrade, procesor me koštao 500 dinara, a program za muziku radi 10 puta bolje nego na Hackintoshu. For fuck's sake. I rekao sam sebi, neću više da se zajebavam sa Hackintoshom, jer mi dovde više, razumeš, Hackintosha, jer stvarno više, ono, mislim da je gotovo sa Hackintoshom, mislim da je vreme da se pređe na nešto legit.
And here it is the moment we are all waiting for. A to je, brate, upravo mi se javio lik i treba danas da se ide po MacBook Pro. Buras. Tako da, neću snimati kako idem tamo i to sve, ali ću definitivno sada za koji trenutak da katujem na trenutak kada gledamo MacBook. Narode, imam neke lepe vesti. Kupio sam MacBooka. Sad sam upravo stigu kuće, ono, po ruki i to sve. I, vrati, sad je vreme da ga izvadimo iz ranca. Mother fucking shit, boy! Ovo je bukvalno najsrećniji dan u mom životu, ljudi. Znači, MacBook Pro sam kupio. Pazite sad ovo. Pazite sad ovo. Ovaj laptop ću da stavim ne jedan, nego 2 SSD-a u RAID 0. Znači, ima da leti kao... Razumeš? Ima da bude perfektan laptop za sve moje potrebe koje sam ikad imao vezano za rad na laptopu. Tako da me čeka sada da ga otvorim, da ubacim oba SSD-a. Here it is, his bottom. Uglavnom, moram da nađem sve SSD-ove. Ovdje mi je SSD sa Windowsom, a u laptopu mi je SSD sa Hackintoshom koji će konačno da prestane da bude Hackintosh i da postane legit RAID 0, motherfuck. Tako da, let's get to work. Vidimo se u nekom kadru celog procesa. Također u celoj priči imamo i 8 GB RAM-a, pored ova dva SSD-a od 240 GB. Oba SSD-a su jako kvalitetno i jako lepo rade. Uverio sam se u to već više puta. Tako da, brate, bit će ovo jako lep projekt. It's time to put inside the very good deeds. It's time to open this latch. Oh yeah, we are inside. We are in the laptop. Ok, o čemu se sad radi ovdje? Sad imamo da odvrnemo ova dva šrafa, ovdje. Inače, ako neko bude hteo da ovo radi, tamo neto gleda ovaj video i uči od mene. Ja sam gledao tutoriale na YouTube-u i od njih sam malo pokupio od fore i fazone. Sad smo diskonektovali struju. Izvadit ćemo RAM-ove. RAM 1, 2 GB. I drugi RAM isto 2 GB. Izvadit ćemo bateriju u kompletu da bi mogli lepše i lakše da pristupimo situaciji. I drugi RAM isto 2 GB. Izvadit ćemo bateriju u kompletu da bi mogli lepše i lakše da pristupimo situaciji. Tako. Samo polako izvučemo. Out. For fuck's sake, izađi RAM napad.
možda i ovaj mora da se povuče ovako. Jest, pravo si. Kako volim što imam tu logiku, brate, za ovo jako friendly memorija na 1333 MHz, a mi ćemo da ubacimo 2 od 4 gige na 1600. I da nije 1600, ne znam sad koliko tačno, iskreno svaki kompjuter je malo drugačije pokazivao situaciju. Sad je vrijeme da diskonektujemo prvo ovaj SAT kabel. Ovako uvatimo, stavimo ovde. Ima još jedan šraf koji se ovde nalazi momentalno. Izvinite što vam ovo ovako visi na glavu. U facu vam visi bukvalno. Zašto vadimo DVD-ROM? Sad ću da vam pokažem. Vrlo ubrzo, sa sekund, pomerimo ove stvari. Dakle, imamo ovo je komad tehnologije koji će mi olakšati život puta 600. Tako da s ovim ćemo da u stvari napravimo varijantu. Ja sam inače malo razglavio, razjebo, načisto, ali to nije neki veliki problem. Neće predstavljati muke u životu. Nisam snimio taj deo, ali sad, brate, pokušavam i dalje da nekako izvadim DVD-ROM. Sad pokušavam da skontam da li sam neki šraf propustio, a izgleda da jesam. Čim neće nešto da ide, tako da moment samo. I knew it. It was this fucking screw all along. Zajebo sam. Zajebo sam se. Ništa, ljudi, sad bar znate da svi pravimo greške i da se na greškama uči i da na greškama, brate, treba skontati životne stvari i kako ispod šraf. I one serije ću sve to morat skidati. Morao sam ovo da podignem da bi ovdje odvrnuo ovaj šrafić, da bi tek onda ovo govno izašlo napad. Ti jebem sunce krvavo. Koji posao, druže, da zameniš, da staviš jebeni SSD još jedan u laptop. Koji posao. Znači, konačno, brate, je došao taj trenutak da stavimo i main SSD in the slot and everything else. Ovaj ćemo rego and it should fucking work. Ljudi, upravo sam završio sklapanje MacBooka. It's ready to be fired up. Ali, prema što to uradimo, prema što ga upalimo i skontamo da li radi išta, da te vratim lepo alat na svoje mjesto. Pa narode, vreme je da otvorimo MacBook. Motherfucking Pro. Hello. Šalim se, malo moram, brate, jako sam uzbuđen, znači nije mi dobro. Prvo paljenje, znači prvo da provjerimo struju. Ima. Kao što se vidi, a se ne vidi, jer autofokus me jebe na ovoj kameri i ove štolice. Ok, see ya. Command, options, šta god. Da vidimo. Opa! Ajde vidimo, da prvom bootujemo, pa neće bootovati baš u Big Sur tek tako. Nije to mala maca.
Znači ćemo probamo da bootujemo u Windows, brate, 10-ku. Nemamo Windows, šta će da kaže? Će reći hop top. Neće ništa reći. Ok, nemamo mogućnost trenutno bootovanja u nijedan operativni sistem, which is okay with me. Ugasit ćemo laptop i preći ćemo na iMac. Da namestimo, brate, da napravimo flešku. Znači, kako se pravi fleška za macOS, vrlo jednostavno. Na svakom računaru ovo ono. Sad ćete da vidite. Treba vam fleška, treba vam funkcionalni autofokus, jer ovo je autofokus kurcu ne valja. I onda uđete u Disk Utility, uzmete flešku, Erase. GUID Partition Table, USB. Znači, samo je formatirate, najregularnije. Odete na internet, ukucate Catalina USB command, znači ukucate ovako i, brate, odete vam. Za to vrijeme sačekate da se završi kreiranje USB-a, znači da se erasuje USB u kompletu, znači sve ćete izgubiti s njega. To kad se ajde, brate, uzmete ovu komandu, kopirate. Iz nekog razloga ovo sad jede govna. Treba sam nazvati flešku My Volume, što ću sad uraditi, sad ćete vidjeti. Idemo ovdje, idemo rename i sa M i Y veliko. My Volume. Zašto to? Zato što u komandi za kreiranje fleške se to tako i zove. Ta patić, samo sekund. Kao što vidite. Brzo. I ništa, kad ste kopirali tu komandu, terminal, paste, enter, šifra, y, da ga erasuje i ništa. Ostaje to ovo da se odradi. Vidimo se kad se bude Windows, Macintosh instalirao, kakav Windows, brate. I evo ga, upalili smo laptop, resetovali smo NVRAM, sada ćemo da insertujemo flešku. Uskoro će se pojaviti i USB, evo ga, install macOS Catalina. I sad bootujemo na instalaciju Cataline. I evo je instalacija, znači idemo quick prolaz kroz sve, znači idemo next. Idemo sad, brate, sačekamo malo se čita, pošto ipak je sa USB flasha. Examining volumes. Disk Utility, Show all devices, znači idemo sada, brate, da ga formatiramo. Znači, prvo ćemo da erasujemo sve particije. GUID Partition Table, SSD 1, formatiramo, idemo OK, Kingston SSD, idemo erase, SSD 2, GUID Partition Table, idemo ovako, klik, iz nekog razloga neće se formatira SSD, drugi, sad ćemo skontamo. And installation goes. Ali nije RAID 0, nego je ono odvojeno. Sve neće Catalina da radi na taj fazan. Mamicu i jebem. Evo ga, prvi boot Cataline. Svježe, nove.
neotpakovane, što bi se reklo. Kako smut radi laptop, brate. Mislim, još se ništa nije ni pokazalo. Ovo sad, ono, što se kaže, inicijalni setup ide. Kao što možete da vidite. Ja sam iz Srbije. Može. ABC. Može. Dictation nećemo, ali dobro. Wireless. Da ukucamo šifricu. I idemo, brate, continue. Sad ovdje Apple ID. Just give me a sec. Dakle, ljudi, kao što možete da vidite, konačno smo došli do tog stadijuma gde je već prošlo dosta vremena od zapravo snimanja i preuzimanja samog laptopa. Dakle, prošlo je, da kažem, 13-14 dana od kako sam kupio ovaj MacBook Pro i evo, što bi se reklo, podelim utiske malo sa vama. Znači, ovaj ceo video je montiran zapravo na MacBooku i zaista sam oduševljen rezultatima. Pre svega da pohvalim bateriju, znači baterija je stvarno učinila čudo. Znači, toliko puta sam editovao, otišao sam na drugi ekran slučajno, toliko puta sam bio u situaciji da editujem video preko laptopa, ono, kada tipa sedim ovako, pričam s nekim na Discordu i kao, mogu bi malo da editujem video. Bam, editujem video. Laptop, znači, u bukvalnom smislu, na bateriji radi jako lepo. Ne troši se nešto brzo, doduše kad krene da se greje laptop, naravno opterećivanje i svega, onda krenu situacije da se razvijaju u nekom drugačijem toku, ali ja sam prezadovoljan i nadam se i da ste vi, eto, zadovoljni ovim videom. Inače, jako sam umoran, danas sam došao s posla i ne znam gde se nalazim trenutno. Jedva sam se skupio psihički da upalim i da snimim ovo. I generalno iskustvo rada na ovom laptopu, znači stvarno perfekcija, sve radi kako treba. Nisu neke mega specifikacije ovog laptopa, ali stvarno, brate, radi, znači, ko bombunica. Znači, posljednje što smo gledali je kada sam inicijalno setupovao bio Mac i tu sam stao. Dakle, instalirao sam Big Sur preko Big Sur Patchera, što je također moguće na 2012. godini MacBook Pro-a, iako nije zvanično podržano. Znači, bukvalno što god sam upalio radilo je savršeno, čak sam i Raspberry Pi ovdje napravio. Let me show you for just a sec. I sad se upali Raspbian. Dok ja pokušavam da upalim ovaj monitor, pošto ovaj monitor inače ima problem sa kondenzatorom. Evo ga, proradilo. Zašto je rezolucija otišla u... Preporučujem toplo ljudima koji žele da se bave kreativnim poslovima da uzmu MacBook stari, zato što stvarno se isplati i stvarno lepo radi, jer ima svoj operativni sistem, sebi usklađene stvari i nema greške. Koliko preporučujem ovo drugim ljudima koji hoće da igraju igrice, ne preporučujem. Apsolutno. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Hvala što ste pogledali ovaj mali, duži vlogić
svemu ovome. Podelio sam svoje sirovo iskustvo. Naravno, secko sam, da ne bi morali da gledate kako se patim sa šrafovima dok sam ga otvarao i ostalo. Ali u svakom slučaju, to bi bilo to. Veliki pozdrav i vidimo se.